Edis Fetić je po napuštanju realitija Zadruga 3 spakovao svoje stvari i uputio se u Novi Pazar, a sada ističe sve peripetije vezane za razvod koji mu predstoji. Sa Zilhom se nisam ni čuo ni video, niti ima potrebe za tim. Ona je sama decu poslala kod mene čim sam stigao i što se toga tiče ne pravi problem. Sa njom se neću sretati. Sudovi sada ne rade zbog trenutne situacije, ali ja sam već zakazao kod advokata da vidim šta ćemo i kako ćemo dalje, izjavio je nekadašnji zadrugar. Ja sam uvek za sporazum, sve firme su na moje ime, nema ona meni šta da oduzima, jer sve što imam ostaje našoj deci. Još uvek ne znam šta se traži od mene, ali sam bio iznenađen koliko mi je tužbi poslala. Ima preko 10 koverata, samo sam jednu otvorio i video da traži pola miliona dinara. Nisam imao snage da čitam, zato sam zakazao kod advokata. Gledat ću da ispunim sve što Zilha traži, jer imam takvu potrebu. Neću da se inatim i pravim gluposti, jer ja ne ostavljam njoj sve što smo stekli nego našoj deci, dodaje Edis Fetić. Radije bih deci uplatio neko luksuzno letovanje nego da plaćam advokate i sud.